Vidite, prebrz je. Ovo nije za početnike. Ne. Razbio bi ga, brate, odmah. Pogledaj, stari moj. Čekaj, bo mogu na ovoj pisti poletiti? Na kojoj? Od Lučkog. Mislim na travi ovoj Grbova. Pre Grbova. A, Grbova, razbio se. Di mi je, evo? Pušta ulje. Evo sad ću pokušati jedan mali prilaz. Jedan ti imaš što se brz mogu. Kaže ga prosle. Ajde vi odite ako za mene. Dobro. Odite iza mene. Ja. Jesmo, tu sam ja. Držimo se Prođi skupi. iza mene. Evo, iza tebe si. Još malo dalje kod mene. Odite Desno. prema tornju. Evo, idemo. Ovi iz Eko tamo svi gledaju. Da. Malo kao, ej mak. Napravit ću jedan brisana za tebe, Marko. Ali nemoj amo prema nama, jebi ga. Jebi ga, sunce mi smeta. Šta ovo ide? 150 na sat jebote. Kurac. Jebote. Što kaj poletio, ja nisam mogu vjerati da će tako poletiti. Da. Samo Jebote, 2 motora. Malo si overpowered. Bravo. Svaka čast. koji drift. Da.